Poštovani gledalci, danas su naši gosti Vojin Vasović, filmski reditelj i osnivač fonda Animond i Damir Rabanov, autor filma Ja sam Akiko, takođe reditelj. Danas pričamo o jednoj lepoj i zanimljivoj temi, o animiranim filmovima. Dragi gosti, dobar dan, dobro mi došli. Bolje vas našli. Hvala vam što ste odvojili svoje vreme, došli ste iz Beograda. Kako vam se sviđa u Novom Sadu ovako na današnji dan? Lepo, iako je kiša, uvijek je lepo da se dođe i ovdje. Dolazimo često, imamo smo neke radionice animiranih filmova i dosta naravno i prijatelja i poznanika i saradnika, tako da... Pa Novi Sad je bilo neko su bar u animaciji centri. Jeste. E sad mi čujemo o tom čuvenom Animondu nešto više. Pa u pitanju je fond za ulaganje u animirane projekte, dakle i za animirane filmove, serije, kratke filmove takođe i počeli smo sa tom idejom da povežemo investitore i autore, ne bili, zapravo mi kao fond biramo najbolje animirane projekte u koje onda mogu da ulože i firme i pojedinci već od 500 dinara pa najviše preko našeg sajta animond.co. Svako može da izabere svoj film koji mu se dopada i ono što je trenutno interesantno, imamo takozvani mesec domaće animacije, imamo 4 domaća kratka animirana filma. Sad ćemo mi da stignemo dotle nego polako. Ko je zainteresovan da ulaže? Ko su investitori uglavnom? Pa, bukvalno okrenuti smo svima, tako da od pravnih lica do privatnih, uglavnom naravno prva grupa jesu ljudi koji prate umetnost, koji vole crtaci, koji su odrasli za animaciju, koji animaciju vezuju za neke pozitivne vrednosti. Jer nam je ideja da bukvalno tu vrednost da ulažemo u filmove koje želimo da gledamo sutradan. Tako da svako ko bi volio da se pozabavi malo tim, eto šta bi njegova deca ili njena radila sutradan ili gledala, mislim da je to prva ciljna grupa, a onda posle toga svako ko voli animirani film. Da, e sad mene zanima jedna stvar, taj neko ko se odluči da investira, da li on ima onda automatski neku reklamu, ako su u pitanju firme i kompanije i slično, ili kako uopšte to funkcioniše? Pretpostavljam da svi gledaju tu negde svoj benefit, jel? Naravno, da, ali i po tome smo mi pripremili par različite kategorije. Kada odete na naš sajt, imate kategorije, eto to, za 500 dinara dobijete, ne znam, poster, dobijete buklet kako su se radili animirani filmovi, ili konkretno taj, ili dobijete jedan film ili paket animiranih filmova, tako da smo obezbedili takve nagrade, ali i za projekte koji su za investiranje baš, imamo jako dobar te investicijni ugovor, gde bukvalno mi tražimo da prvi novac koji film zaradi se prvo vrati tim investitorima, tako da ljudi u tim projektima mogu i dobro da zarade, animacija stvarno je isplativa u tom smislu. Da, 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 da. Odlično. I onda kaže da je od 15. aprila do 15. maja biće predstavljena 4 kratka animirana filma lokalnih autora, je li tako, koji su u završnim fazama proizvodnje. Evo, može i neko od vas da priča, možeš i ti, jer imamo te ovde kao autora Akika. Pa, konkretno ja mogu da pričam za moj autorski film. To je film koji je rađen po knjizi Ja sam Akiko Stefana Tić-Mija, koji je igrom slučaja moj drugar. Tako da smo se zajedno dogovorili da uradimo za početak kratki animirani. To je knjiga koja je dosta popularna kod nas. Radi se o jednoj devojčici koja ima drugačiji pogled na svet, odnosno sneg i svašta. I onda ona zbog tog drugačijeg pogleda upada u nevolje, ali uspeva da se izvuče i da inspiriše druge ljude. Tako da to je ukratko. Radi se 3D animacija, znači da su 3D karakteri. Ne znam što vas još interesuje. Dobro, dobro, polako, polako. Imamo 4 ta kratka animirana filma. Šta znači kratka? To su one epizode u trajanju od koliko maksimalno minuta? Pa, zavisi kako koji, svaki od njih ima različite trajanja, ali od, ne znam, od 5 do 10, 15, kako kada, ali uglavnom se to računa da ispod 10 minuta su otprilike u animaciji. Ovo je ceo naš paket će biti otprilike tako da najduže mislim da 12 minuta traje Dete u meni od svih njih. Dobro, i da čujemo koja 4? Pa eto, pored Akiko, tu je još jedan autor, Stevan Mitrović, sa filmom Ruben i Papagaj, o dirigentu koji pokušava da pobegne od buke u gradu, ali za njim kreće papagaj komšijski koji donosi buku u grad i prenosi na celu džunglu, a zapravo film je o tome kako buka se uvijek nalazi u nama, pa pokušavamo da je nekako izbacimo iz nas na pogrešne načine. Tu su dve autorke, Jelena Milunović sa filmom Lebdenje, koja govori o jednoj ozbiljnoj temi šta se dešava kada imamo neki problem psihičke prirode unutar porodici, kako
porodica počinje da lebdi oko tog problema i da ga zaobilazi. Jako interesantna 2D crtana animacija. I tu je projekat Anđele Joković pod nazivom Dete u meni, koji ima kombinaciju 2D i 3D animacije, koji govori o tome kako je, koliko je važno da sačuvamo te osjećaje deteta u sebi, te osjećaje istraživanja. Film počinje jako lepom premisom gde devojčica se igra u barici sa bake, neku baku to nervira užasno i devojčica se povuče, njih dve upadnu u tu baru, bukvalno upadnu u novi svet ispod te bare, bukvalno otvara se svet mašte, zapravo devojčica podsjeća baku šta je taj svet ovoj mašte i kreativnosti i Anđela to jako lepo eto, vodi u tu jednu priču o odrastanju na neki drugačiji način. Bravo. A gde će biti predstavljeni film i gde će moći da se vidi? Dakle, putem naše platforme i putem naših socijalnih mreža kanala. Animon.co, gde možete pogledati dosta isječaka iz filmova. Oni su trenutno u procesu proizvodnje, odnosno u završetku proizvodnje. Tri od ta četiri filma će biti, nadamo se koliko to bude sa OKS investicijama koje budemo skupili sada, biti gotova do kraja godine. Oni su već podržani od Filmskog centra Srbije, od nekih drugih fondova takođe. Ruben će biti gotov sledećeg godine, ali su to svi u završetku i zato i pozivamo građanstvo i ove kompanije da nam se pridruže u ulaganju u ove proizvode koje će sutradan biti prepoznatljivi domaći brendovi. Da. Sjajna ideja, moram da priznam. A koliko već postoji Anmond i kako ste došli na tu ideju? Mi smo u suštini još uvijek start-up, postoji tek dve godine, tako da imali smo, sad smo skoro uspeli da izinvestiramo dugometražni animirani makedonski film, prvi njihov. Pre toga smo imali još jedan kratki kod nas koji je došao do HBO-a čak po uspehu u svom, tako da je sad ideja da se raširimo i dalje na regionalno evropsko tržište. Počeli deo toga da mi smo reditelji koji smo svakodnevnom izazovu sa fondovima u regionu koji su ograničeni iz razloga što mi dalje smo toliko razvijeni koliko jesmo privredno i ideja je došla iz toga dalje da probamo da pomognemo svemu tome bez da se žalimo i da kao jao nema para, znaš, čuveno. Nego ajde da vidimo šta možemo da uradimo i kako možemo da uključimo što veći broj ljudi i građani, kompanije, firme da budu deo priče o tome da nam je stalo da radimo stvari koje sutradno želimo da distribuiramo i da gledamo. Tako je krenulo iz našeg nekog, da kažem, prvo frustracije što ne možemo brže da završavamo svoje dele, jer animacija zahtjeva puno vremena baš. Što znači puno pare, jer puno ljudi nekad je za nedlju dana možete napraviti par sekundi samo animacije. Onda bukvalno se to otegne na kratki film, na godinu, dve za kratki, a za dugometražni nekad i na 5-7 godina. I da bi se taj period smanjio, potrebno je više novca da bi se industrija, to kažem, ubrzala i tu smo, sa tom idejom smo pokrenuli sam fond. Da. Mene zanima da li, pošto je otvoren poziv za one koji žele da investiraju, da li to važi i za animatore, i za autore, reditelje, da mogu da vam se pridruži i tako dalje? Koliko imate članova ili kako već ih nazivate? Imamo takozvani taj open call koji je otvoren sad trenutno za reditelje čak iz cele Evrope i za kreatore, tako da svako može da aplicira sa svojim idejama i po tim nekim marketima pa dodeljujemo nagrade. Sad ćemo uključiti jedan projekat iz Norveške, odnosno norveško-engleska koprodukcija, tako da uključivat ćemo projekt i sa strane i odavde. Ideje da, kažem, da sve to nastavi, da mi svaki godin imamo otprilike neki da izaberemo od tih, ne znam, 500 filmova koji nam se prijavaju kod nas, da izaberemo desetak, da kada on najbolje među njima, sa najboljim scenarijom, najboljim vizualima i tako dalje, izaberemo i da onda publika može da veruje nama kao fondu, kao posredniku, da smo izabrali već najbolje među onome što se nudi, da ne moraju svi da nauče kako se čitaju scenarij i tako dalje, nego da to je to nekako bude naš zadatak. Da. Da li možemo da popričamo o još nekim tvojim planovima ili dosadašnjim ostvarenjima? Pa Kiko je sad glavni plan i glavno ostvarenje, tako da svu svoju energiju zapravo ulažem u to. Šta je krajnji cilj? Šta je maksimum koji očekuješ da se postigne? Pa maksimum je pre svega da zadovoljimo domaću publiku, u smislu da nešto što je naša knjiga, koja je jako popularna, doživi svoju ekranizaciju i samim tim već ima neku, da kažemo, čitalačku publiku koja će sad moći da se izgradi i u gledalačku publiku. Generalno je to ideja, mislim da se kod nas baš jako malo ekranizuju naše domaće stvari, jako malo se bavimo isto i našom mitologijom. Meni je želja uživo da kroz svoje filmove se bavim slovenskom mitologijom, koja je izuzetno zapostavljena i više koriste druge države koje nemaju veze sa njom, nego mi
koji smo, da kažemo, izvor te. Dobro. Planovi još neki? Pa, eto, plan je da sanimo da nakon ove kampanje uključimo još filmova i da to nekako, kažem, da naviknemo publiku da smo to neko mesto gde možemo da skupimo i autore, i kreatore, i investitore, i publiku koja prati, da postanemo jedan brend od poverenja, da znate da kad pogledate naš film, da znate da ćete uzeti nešto kvalitetno i da kad podržite jedan od naših projekata, da ćete podržati nešto što vredi i što će sutradno moći da se ponosimo da smo bili deo nečega u nastajanju. Jer eto, kao što smo, ako se sećaš, svi smo odrastali uz one crtaće ujutru pred... No, naravno. I nekako da probamo da vratimo veru u to da ne radi se samo o kvantitetu, jer sada trenutno je puno projekata svuda, naš YouTube je prepun svačega. Ali neko treba da uzme da izdvoji da kaže ok, sad ovo vredi, ovo ne samo da pustiš da ti to iskače. I onda mi pokušamo da budemo ta spona od poverenja koja će onda moći biti da bude taj kanal sutra. Način na koji ljudi mogu da se uključuju u kampanju, pored toga da to ulože u ove filmove putem naše platforme, jeste, napravili smo taj hashtag podrži crtaće i mesec domaće animacije. I mesec domaće animacije. Vidim da imate divne majice. Mi smo pokretne reklame. I da svako onda može da snimi klip, uključit će nas, evo sad vidit ćete u ovih par dana, danas je baš to krenulo, poznate ličnosti će se uključiti sa tim hashtagom da snime svoje priče, zašto i kako su crtači njih održali i podržali kad su bili mali i na koji način i zašto treba da podržimo crtači, jer oni stvarno jesu jako važan deo našeg odrasta. Ta devojčica, to je lik, odakle? Ovo je iz Dete u meni, iz filma Anđela Joković, jedan od ova četiri filma. Možemo da približimo kamerom, samo malo da vidim. Jako mi je slatka. A ja ću vas pitati, ovako, pošto ste obojica reditelji, po vašem mišljenju, je li teže praviti animirani ili igrani film? Evo, i definitivno animirani. Mnogo duže traje proces i... Ali to ljudi ne znaju, zato vas pitam, da misle, ako je ovo na kompjuteru, tralala, a u stvari ne. I dosta stvari zavisi od tebe samog i tog nekog užeg kruga kreativne ekipe koje, recimo na filmu, imate glumce koji vam dodaju, znači vi ste napisali neki lik i on interpretira taj lik i stvori. Radi svoj deo posla. Vrlo zaslužan za taj lik koji je stvorio. A u animiranom filmu smo mi nekako reditelji i... Vi ste sve u stvari. Mi i grafički dizajner. Da, art direktor. Druga vrsta, da, u animaciji neko izbroje da preko 250 zanimanja postoji na špici. Kad pogledajte špicu animiranog filma, to traje. Ona špica animiranog dugometražnog traje koji je jedan kratki, traje 10 minuta. Ono, izađite iz bioskopa, ono sutradan. Ali je... To je specifično da s jedne strane je zahteva mnogo više vremena, ali vam daje isto mnogo više slobode. Ja bih se složio sa Damirom da u tom smislu jeste zahtevnije, zato što je proces obuhvatniji, zahteva mnogo više zanimanja, mnogo više i likovnjaka, i zvukaca, i različitih, baš posebno različitih vrsta likovnjaka, odnosno vizualnih umetnika, ali s druge strane imate apsolutnu slobodu, jer šta god da zamislite, to može da se desi. Divota. Šta da vam kažem... Uvijek uživam da upoznajem kreativne ljude. Svejedno, hvala vam puno na odvojenom vremenu na razgovor i želim vam naravno puno uspeha i pozivamo sve gledalce i zainteresovane da se priključe. Da podrže crtače. Hvala vam. Hvala vama još jednom.